Teddy. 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 Osjetiš nešto? Šta? Ti smrdi jako. Možeš disat? Zašto? Jel ti odvratno zlo? Jel te ga srad? Mamu ti jebem. Dođe jedna konja i nadsjeti moja vodina. Sve vidiš. Ovako je za noć. Opet je lampa. Brate, te ga srati, kane. Te ga srati. Više ne uopšte je raditi. Što laže, te ga terali. Teddy, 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 Teddy. No može. Fuj, odrećan si. Ne. Je, ali tako? Nije. Šta lažeš? Nije. Sve me poljubit. Kuj gej. Skoro si izložio majku. Cijel majku. Ovo sam nanočića. Neće pokaži čisti WC. Čisti WC. A nije baš čist. Šta nije čisti? Isuse, užas. Ako znaš koji je kušljaga, Zašto ti? to da stane kada na kuću. Koji će njemu sam najbolje kada će njega kući. Ha? Ajde sedi. Neću. Ajde. A užasno sam. Ajde. A neću, ja branim tako umjesto sebe. Križiku izgledaš kako je. Još tako je gleda križiku, gledaj. Pa to što gledam tu majmune. Šta bi ja rekao tvoj teče? Kao majmune radi pušu stranu. Mamuš. Demone, pogledaj me, Teddy. Teddy. Jedan put samo. Gdje još ga malo digni? A nisam ga dobro uvatio u konju. Kak je dobar dušo čas, je vidiš? Svaki se putu. Vidiš ti putu koji